Danica Stojiljković iz Niša. Mama Danijela, bivša mis, voli da šokira okolinu. Energični zatoboban, Andreja, odličan đak. Andrija je talentovani fudbaler. I Veronika, epicentar pažnje svih ukućana. Dan počinje vrlo rano, čim nas Veronika probudi. U stvari, Bobi se budi pre svih. A ja i Veronika ustajemo oko 8. Ljubavi, ajde, mama sprema doručak. Posle toga ide doručak. Doručak za šampione prava je osnova za naporan dan koji očekuje decu. Znači, ona doručkuje i odmah izlazimo napolje. Čak nemam vremena da popijem na miru ni kafu. Evo, idemo, Ljubavi, samo mama da srkne još malo kafu. Ljubavi, evo. Suna iđe mi Cale, moja jetrva, koja takođe ima malo dete, onda ih šetamo. Ostala je kafa nepopijena. Podvedemo ih na klackalice, na ljuljaške. Koga me kupite? Popodne ja gledam da sa starijom decom ugrabim malo vremena i da provedemo neko vreme zajedno, znači, pošto je sada početak školske godine. Mama! Danijela je jako posvećena pomaganju deci u učenju. Pa, sine, mora da stišaš da bi mogla... Evo, samo da završim! Pa, dobro, ali stišaj, stišaj, samo stišaj! Niko te ne tera da prekidaš! Pa, moram da prekidam! Obavezno sa njima poradim jedan sat ili dva. Danijela se od ostalih žena izdvaja, u tome ima jaku harizmu. Ne može to da ima svako. Bob ima svoje obaveze, znači oko lokala tu nešto prisredi ili oko automobila ili nam neko dođe već na kafu. On uskače, znači ako treba da se prostre veš, znači nema da čeka mene da ja uključim mašinu, ako se nakupio veš, uključi on, prostre veš. Trudim se. Andrija, hobi. Futbol je za njega sve. Futbol je njegov život. Futbol, futbol, futbol. Andreja je sportski tip, okrenuta šahu i futbolu. Moja mama je osoba koja voli da se posvećuje. Ne samo sebe, već i drugima. Sa mnom i sa Andrejom skoro provede četvrtinu dana. Rečko, kad će ručak? Rekla bih da je ona veliki avanturista, da uvek voli da proba nešto novo. Recimo, Andreji je jedan od hobija shopping. Kod mame mi smeta to što bi se uvek posvetila nekom drugom nego sebi. Ja mislim da bi se mama snašla i na kraj sveta. A jedino me brine kako će ta druga žena da se snađe ovde kod nas. Mislim da bi bilo teško da se snađe upravo zbog toga što je Veronika vrlo teška osoba, a i sa njim se teško izlazi na kraj. Pa dobro je! Što se tiče žene koja dolazi ovde, nadam se samo da će uneti nešto novo. Nemam neki poseban savet, mislim, vidjet će. Morat će da se prilagodi mojoj porodici 3 dana, a posle će ona svoje pravila nametnuti. Ali, nadam se da će uneti nešto novo, da će ih osvežiti, da će im možda otvoriti neko novo interesovanje, neku novu sferu, da ih pouči nečemu novom. Što se tiče Andreje, mislim da nikakve korekcije nisu potrebne. Mislim da je devojčica potpuno na svom mestu, uostalom ta žena će vidjeti i sama. Što se tiče Bobana, takođe bih voljela da ga malo uštopuje i on ima višak te energije koju ispoljava malo više van kuće nego što je potrebno. I možda tako da ga veže uveče za neke zajedničke aktivnosti, možda igranje jambo u četvoro, pošto to deca stalno zahtevaju od nas, ali mi nikako da nađemo vremena da igramo jambo u četvoro. Možda da se prošetaju uveče tako zajedno u petoro i da malo to društvo kojem on dosta vremena posvećuje da malo zapostavi makar na ta 2-3 dana. Voleo bi da dođe žena slična mojoj. Znači, da to ne budu neke drastične promene koje ne bi želao da menjam. Ako smatra da strogoća treba, naredbe, ucene i tako dalje, neka slobodno tako postupi ako smatra da mora. Pa moju suprugu bi najviše iznerviralo to ako može, recimo, da spava duže, a oni mi to ne dozvole. Drugo, ne znam šta bi moglo.
A sada vam predstavljamo porodicu Stankov iz Vršca, severno od Nišave. Majka Suzana, poznatija kao Dona Suzana Salvahe. Otac Milan, poznati kao Don Mićas. Ćerka Ivana i Jovana, koja ima 4 godine. Mi imamo jednu firmu koja se bavi prodajom potrošnog materijala za prodavnice. Znači, sav potrošni materijal, mesarski papir, trake, kese, znači sve što je njima potrebno da bi oni radili svoj posao. Mora da nosimo neku robu, mora da ustanete. Ajde. Dešava se nekada da nam neka mušterija rano ujutru okrene, vidi da nema u prodavnici šta mu treba. I tako se to dešava u toku dana više puta. Znači, zavisi kad kome treba i uglavnom odmah to nosimo. Tako i počinje naš, znači, radni dan. Dona Suzana koristi svog vernog Dorata kako bi obavila sve porodične obaveze, ali i poslove vezane za firmu. Imamo dve devojčice. Jedna ima 9 godina, druga ima 4 godine. Ja ustanem rano da idem nama. Starija ide u 3. razred, sad će da krenu u 3. razred osnovne škole, dok mlađa ne ide još uvek ni u preškolsko nigde. Zato što smatram da nema potrebe još uvek da ide, jer je nama posao u kući i još uvek sam kući. Decu učim time da moraju da budu pošteni, da ne smiju da lažu, znači šta god da bude moraju da znaju šta je istina. Ba mama, kad ja budem, kad se ja obijem, da znači da me bijem. Ne bave se nikakvim važnim aktivnostima, zbog ovog, baš zbog ovog našeg posla, što je jako strašno odvoditi ih i dovoditi ih na te aktivnosti. Ja ne imam hobi. A slobodnog vremena imamo jako malo. Znači, uglavnom se svodi na taj posao, kuća i to je to. Znači, izlazimo jako malo, retko kad. Recimo, i ja sama ne sjećam se nekad zadnji put kad sam izvela decu, recimo, do trga ili eto, kad imam nešto, recimo, da im kupim, pa mora da izađemo da vidimo to, da prošetamo. Nije loše, ne žalim se. Jer ako nemaš posao, nemaš ništa, džabe onda sve ovo ostalo. Radni dan teško je započeti bez jake kafe. Radi mi sve ove ostale poslove. Recimo, desi mi se, imam veš za peglanje ili to, ja to opet odradim u toku dana, znači kad imam prostora. Znači, kad ne moram da idem u grad ili ne moram da se bavim to papirovo, ja to odmah odradim. Znači, ne čekam da mi se to skuplja, pa kažem sad vikendom, perem, peglam, radim. Najviše vremena provodimo pored TV-a. Znači, kad god smo slobodni, kada smo slobodni, televizor je tu, upaljen. Obično gledamo latinoameričke serije kada su nam zanimljive i one u principu, od sada ove novije ne, ali ono ranije, one koje su bile zanimljive, smo sve ispratili. Pratimo Grand Show, obavezno, i sve što se tiče muzike, zato što je to meni hobi. Sirotinjo, sirotinjo, i Bogu si teška. Pošto je on pevač, on voli da sluša svu muziku, jer mu sva muzika i treba, ne zna nikad šta će da peva. Obavezno me kritikuje da hoće da čuje pevača, a ne mene. Pošto ja volim da nadglasam tada pevača, tog koji imitiram, da ga nadglasam, i onda ona meni kaže, jao, pa nisi to dobro otpeo, kao hoće da me, samo da bih prekinuo, da bi bukvalno stao sa pesmom, da ne bih pevao. Pa smita mi, nema tu neku naviku ujutru, eto što ja kažem, ustajemo zajedno, organizujemo zajedno taj dan. Znači, ja sam ta prva koja... Žurke moje, kad odlazim, to pevanje i taj izlazak, bez nje, to je broj jedan. Dobro, ni to više nije strašno. Sad je malo oguglala na to, ali je... Dobro, imamo radni staž u braku, nekih 9 godina, pa je sad to malo... U početku je bilo povuci potegnije, sad je to malo opuštenije, zato što je ona bukvalno shvatila da do toga nema ništa, ljubomora ko ljubomora. Ništa, ja sam je bukvalno ubeđivao, znaš šta, ne čeka tamo mene neka potencijala na toj krštenju ili svadbi ili gde ću da izađem. Ako hoću da te prevarim, ja to mogu da uradim i bez toga, znači u toku dana. Kad odnesem robu, ono, i tada mogu da to odradim, ako hoću. I šta još, smeta mi je to tako po neki put kad zapne za nešto, pa onda kao što kažu, ko muhtav za telefon, onda non stop.
se priča o tome i onda ja kažem dobro, dosta. Ja volim život, kafane i žene, poslednji bojem, tako zovu mene. Za mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. U pozorište sam poslednji put bila, mislim, kad sam bila još u školu. Znači, nisam bila skoro, ili recimo kad je dete imalo zadnji put neku priredbu ili tako to. Nadam se da tamo gde ću da idem, da neće biti strašno. Da će da mi bude isto kao i ovde. Bivša mis u novom sjaju spremna je za početak zabavne avanture. Jedino se nadam da možda... Nadam se. Jedino neću da se bakćim sa nekim životinkama, pošto se bojim i pileta, kamoli neke veće životinje. Veronika mirno spava, dok mami unutrašnji nemir uzburkava emocije. Znači, ta nova koja dođe, volila bi da malo uozbiljni mog supruga. Znači, da malo bude ozbiljniji, pošto je malo neozbiljan. Ćero, ćao. Budi dobra. Važi, zameni me koliko možeš. Kada bi se vratila i našla kuću u haosu, naravno da bi se iznervirala, jer ja... Kad god odem negde ili bilo gde, kad odemo ili zajedno ili sve to, ja to sredim. Znači, kada dođem, da me čeka čisto. Mažite ručicama, vratit će se mamica. Široki pozdravi, ohrabruju mamu pred put. Mogu da vas zamolim da svratimo na trening moga sina, da se i sa njim pozdravim. Šta drugo očekivati sada nego ljubi ga majka? Budi dobar. Ne znam kako su... Bogdan i Andreja to preživjeli, ali meni je bilo vrlo teško. Kočija za Dona Suzanu je pripremljena, dok turirajuće konje očekuje dug put kroz pustinju i preriju južno od Sitija Los Vršca. Adios madre Suzana Salavahe i mucho te quiero. Sad sam ubiđena da idemo tamo negde dole. Dole, negde dole, jako dole. Možda... Stvarno, idemo za Niš ili u neku Nišku banju, možda. Drago mi je što sam ponovo tu. Bila sam u Vršcu zadnji put pre 15 godina. Tada sam učestvovala na izboru za Ju Mis leta. U Vršcu se održavalo finalno veče, čak sam tu i pobedila. Tad sam se veoma dopala Vršćanima, nadam se da ću i ovoga puta. Mislim, stvarno mi je drago što sam ponovo u Vršcu. Daniela odvažno stupa preko praga hacijende severno od Rio Nišave, ni ne sanjajući da ukućani svoj život ne mogu da zamisle bez TV-a, to jest emisija narodne muzike, kao i pogađate Latino serija. Biće to interesantnih 5 dana za nju. Donde estás? Interesante li hacijende? Nakon iscrpljućeg i opasnog puta, dok kojoti zavijaju prerijom, kočije sa Dona Suzanom Salvahe su prešle Rio Nišavu i ona obilazi prostorije nove hacijende u kojoj će provesti narednih 5 dana. Daniela, poput Sherlocka Holmesa, otkriva ko su ukućani. Ao, malo dete. Ni Dona Suzana ne zaostaje u metodama otkrivanja ukućana. Ovde mora da ima neka devojčica. To mala, kao moja Jovana. I ovog puta njen raskošni talenat dolazi do izražaja. Ne znam, ovde... Mislim da onda, znači, ovde ima i jedno muško dete. Daniela Holmes još jednom briljira. Jedno veliko dete, dobro. Dobro, ovo je kupatilo malo. Šta reći ove noći nego da je... Simpatično. Ovo mora da je dnevni boravak. Sa kuhinjom. Ima i flašica, neko pije na flašicu. Kao mala kuhinja, kao moja, odlično. Sve na dohvat ruke.
Njoj ništa ne može da promakne. Neki magacin. Ali čemu to služi? Ne može da zaključi. No ne zadugo. Odgovor je čeka ujutru. Ovdje ima nešto. Sigurno za mene. Porodica Stojiljković. E, pravila. Da vidimo pravila porodice Stankov. Ja sam Danijela Radović Stojiljković. Imam 36 godina i radim u Telegram Srbiji sa suprugom Bobanom. Sam u braku 14 godina, imam troje dece. To su moja pravila za održavanje kuće. Kuću sređujem samo vikendom i tada je generalno ribam, kupatilo, kuhinju i podove. Sličan novi porodic učestvuju u sređivanju kuće i dogovaramo se kad ko radi. Svaki dan sređuje kuću. Sve sudovi moraju biti oprani pažljivo i temeljno. Najviše mrzim površno pranje sudova. Moji sudovi izgledaju kao da su juče kupljeni, ništa u kući nije. Kuvanje. Dobro. Ne volim cveće i sitne ukrase po kući, sitne popravke po kući obavlja Boban. Ne volim, zašto, ne znam zašto ne voli cveće, ja ga imam, valjda će ga zalivati bar jednom nedeljno. Radim od ujutru do uveče. Aha, obaveze oko firme. Milan u kući ima poslednju reč, jer ona popusti. Ponekad gledamo kvizove na televiziji, mada TV ne gledamo baš često. U našoj kući se ne gledaju španske serije i kič emisije. Voli da provocira. Za španske serije nemam ništa protiv, ne znam zašto bi imala. Moja starija ćerka nijednu seriju ne propušta, već zna unapred koje idu nove. Čak i voli španski jezik. Insistira na higijeni, kuća uvek mora da bude čista, pa dobro, slažem se. Sad za gledanje TV-a, kod nas je on stalno upaljen. I kad se gleda i kad ne gleda, on uvek bruji. Kuvana jela su obavezno svakog dana. I ne znam zašto se ne bi gledala španske serije i kič emisije. Vreme je da se Danijela suoči sa sudbinom. Od žene koja treba da dođe, očekujemo da bude super i da bude isto kao i naša majka. U stvari, to je moja supruga, njihova majka. Da se preslažemo komunikaciju. Dobro veče. Dobro veče, ja sam Milan. Ja sam Danijela, drago mi je. Drago mi je. Meni su suđene dve devojčice, pa su suđene. Ćao. Ja bih volila da ta žena bude isto kao mama. U moju suprugu uopšte ne sumnjam. Znači, ona je toliko snalažljiva da će da se snađe 100%. Njoj sredina u principu nije bitna, ona je žena koja je zmaj. Kaži kako se zoveš? Bravo, ti si Ivana, drago mi je, ja sam Danijela. Dobrodošla kod nas, izvoli. Hvala. Sedi. Ajde. Očekujem da od te žene da ćemo se složiti što se tiče nekog tog mog hobija, muzike i ostalog. Zato što čisto sumnjam da ima ljudi koji ne vole narodnjake i da ne prate to i da... Jer svrha svega su narodnjaci, što kažem, narodnjaci su zakoni. Ti si Jovana. Koliko imaš ti godine, Jovana? Pet. Pet? Ja imam ćeru koja ima 4. Jeste plakale vas dve kad vam mama? Ne. Ne? A ti? Joka jeste. Ja nadam se da moja Veronika nije plakala. One su većinom i vezane više za tatu nego za mamu. Kad bi tata otišao, možda bi plakala jedna i druga. Pa nešto ovde tako ne piše baš. Pa dobro, ne znam. Piše da mama preuzima odgovornost za vaspitanje. Za vaspitanje dece, da, ali... I za obaveze prema deci. Ali veliki je... Koga više volite, budite iskreno, mamu ili tatu? Ali baš iskreno. Koga ti recimo više voliš? Tatu. A ti? Tatu.
Ha, onda ne, znači da nam mama jednostavno ne, pa možda nam nije nedostaje. Šta vi mislite? Ne, ovo mi se baš i ne sviđa. Pa i pitanje mi se ne sviđa. Kako može da se pitaju deca koga više vole? Da, koga više vole. Pa one su vezane. Ne važi se ovo. Devojčice su vezane za, za tatu, jel tako? Idemo mi sada da spavamo. Jer pijem lekcije ono uveče. Da. Da? Češ da piješ sada lekcije, ideš da spavaš. Idemo. A hoćeš Milena i ja da skuvam kafu pa da prostudiramo malo pravila ove... Može, dok ja pospremim decu za spavanje, ti pristavi kafu, pa ajde, ćemo da... Ćao. Stvarno sam mislila, malo pre dok sam čitala onaj pravilnik, stvarno sam mislila ono kad sam rekla kako sam se nadala, dobro sam se udala. Mislim, ordinary people isto kao i ja i Bobby, potpuno sam zadovoljna. Moj prvi utisak od Danijeli je da ćemo da se slažemo. Okej, okay, podsjeća nas dosta na našu, na moju suprugu. Ovo je čak i likom i rađom, tako reći i tako. Ovo, mislim da ćemo lepo da se slažemo. Vidim da su i deca, ono, po meni prihvatila, okej. Okay. Ili da nam se sviđa ova naša mama, tako? Pa da, super. Kako, super? Kaži super. Da. Pa super. A tebi, Ivana? Da. Jeste, e, dobro. Nikako ne mogu da izbegnem dve devojčice, pa dve devojčice. A meni si cvidela, Danijela. Što se tiče dueta, za mene stalno vezuju neke žene za Suzanu. Imam ono Suza moja Suzana, ali Danijela, postoji jedna pesma i za Danijelu. Tako da mogu ja i nešto i njoj da pevušim u svakom slučaju. Samo što je ona tek došla, a Danijela nije otišla Danijela. Ima jedna pesma koja zvuči otišla je Danijela, nije rekla zbogom. A u našem slučaju je Danijela tek došla. Slična je ka mama. Ajde sad lako noć, da vas ljubim. Lepo spavajte. Sviđaju mi se dvojčice, mada se nadam da sa ovom malom neće imati nikakvih problema što se tiče opuštanja i neke prisnosti. Znači, nadam se da ću uspjeti brzo da je opustim i da je pokažem da nisam baš tako strašna kao što sam mi se učinila možda u prvi moment. A što se tiče Milana, nadam se da je bila mala šala, ono umanjivanje i podcenjivanje uloge majke i ljubavi prema majci. Znači sa devojčicama, koga više voliš i tako to. To mi se malo nije dopalo, ali nadam se da je bila mala šala. Znači ne volim takvo umanjivanje uloge majke i žene u porodici. To mi se nije dopalo. Nadaj se, nadaj, jer glava hacijende je Don Mićas. Dona Suzana Salvahije blago uzdrhta, sekund pre susreta. Dobro večer. Suzana. Bravo. Andreja. Ja sam Andrija, ovo je za vas. Hvala. To je Veronika, mala? Da. Imam i ja tako malu devojčicu. A, čija si ti, tatina? Sve devojčice su tatine. Ti vi? Ti ne spavaš još? Ne spavaš? Pa evo, čekali smo vas. I zato nismo... Dok li ćeš ujutru da spavaš sada? Češ da ustaneš opet u 9, pola 10? Ili će da spavaš duže sad? Pošto nisi još legla. A? Pa morat će ranije, pošto ide u obdanište ujutro. Pa dobro, ne mora da ide. Pošto sam ja tu. I ćeš da ideš u obdanište i ćeš da staneš s tetom. Teta mora na posao. Če da ostane na sami. Idemo nema da spavkamo. Hoćeš da kažeš teti laku noć. Ajde. Ajmo. Ajmo. Šta se to dešava?
mi je činiti? Kako je ovo grdosija pred kućom? Dobar dan. Papi Rius. Da? Iz Bjelusa Niš, rado za vas. Možete da se čekate dva minuta? Nemojte na kišu, molim se. Pa dobro, evo, obuđite. Očigledno da Juan Pablo Montoya ne trpi vlagu. Izvinite, samo ja moram da probudim gospodin. Što je sigurno, sigurno. Pozvaću u pomoć prijatelja. Milane. Da. Došao neki čovek za neku robu. Pa u prvom momentu, kad je zazvonio čovek na vratima i kad je rekao ime, evo i sada ga ne znam, mislim ime ove firme koju drži Milan, u momentu sam htjela da pitan kako, šta, ali sam se brzo vratila i setila gde sam. Jeste? Daniela? Molim bih da otvoram. Ajde, možeš te otvori, ja ću da pozovem samo Danielu. Daniela, dođi da mi pomogneš da istovarimo robu. Daniela, dođi da mi pomogneš da istovarimo robu. Buđenje je bilo žestoko. Milan je odmah ustao, mada su devojčice malo plakale, odnosno ova mlađa devojčica je malo plakala, ali sam ja morala da izađem da mu pomognem, bez obzira što je padala kiša i bez obzira što se radi o papiru. Morali smo to da radimo na kiši. Daniela, snašla se nekako, ali jednostavno probudila je mene samo i ona ne zna ništa, ne zna čemu se dešava, probudila je mene i onda smo interne svi zajedničkim snagama smo izašli da istovarimo robu. Nove radne obaveze upotpunjuju Danielinu sliku od ona Suzaninim ni malo lakim obavezama. S obzirom da na posao, da smo brzo žuli, organizovali smo se da se opet istovarimo, nismo popili tu jutarnju kafu, a baš mi nedostaje ta kafa. Supruga to meni odmah to sprema. Čak mi ranije brudi pred obavljača da mi skuva kafu. Daniela išla obrnutim redom, prvo da me probudila i istovarili smo robu, pa sad kuvamo kafu. Sno? Entuzijazam je ne pušta ni za tren. O, majstore. Aj, pokiste papir. Malo da neće. E, ja ću morati da se vratim da uzmem džemper. Ubuci se ti, hladno je. Nedostaje mi i Bobi, da, svakako nedostaje mi i Bobi. Pogotovo naša jutarnja kafica mi nedostaje sada. Od ranog jutra, a bez jutarnje kafe, ona ipak puna energije odlazi da pomogne. Ova mlecka me dosta podseća na moju Veroniku, tako da mi umeđu vremena i Veronika nedostaje, bez obzira što je jedna Jovana tu, a i starija deca mi nedostaju, da. Nisam se nadala da ću morati da nosim kutije, mada sam se iznenadila, nisam očekivala. Ja te sažaljavam, da ćete stavi pet. Gledaj koliko žena, šta ti je. Ja ću da sažaljavam, vidiš ono. Mislim da ću prvi dan provesti radno, po pravilima kuće. Mislim, ja kao ova tvoja nišnika, majstor. Nema, zajebanci oko nje. Slabo smo razgovarali dok smo utovarivali robu, samo je u jednom momentu zapevao i dobro je, brzo je prekinuo. Verovatno se setio da tako nešto ne prija mojim ušima, pa se brzo završila pesma. Otvori prozor. To sam slučajno otpeo, tako mi nešto palo na pamet, s obzirom da se roba ubacuje kroz prozor. Pa sam to otpeo, a sad nisam vidio, pa kasnije ću primetiti njenu reakciju kad budem još nešto otpeo u toku našeg druženja. Upitajmo slučajnog prevoznika za stručno mišljenje. Promeniti ženu na desetak dana je stvarno dobra ideja, mislim, super. Svakome bi to dobro došlo. Dona Suzana bez problema uspeva da se pobrine o Veroniki. Prvi utisci malo je drugačiji nego kod mene. Pa popila sam ujutru kafu sama i kući pijem sama, nije problem bio. Onda smo primetili, pitali smo ajde, šta ćemo da kuvamo, vidim tamo oni vole pasulj u priručniku, ajde šta ću, odlučili smo da bude to ipak danas pasulj, ali na moj način. Znači da bude malo i kobasica i malo mesa, tako jedino znam da kuvam, ne znam da ga kuvam drugačije. Prvo sam mislila da Suzana neće da se snađe, ali od jutros kako je ustala odmah je počela nešto da radi, daj da spremamo ručak, a nismo ni doručkovali.
Veronika se opustila pored nje i ni to nisam očekivala. Zamišljala sam je kao neku mlađu ženu, plavušu. Što se tiče pravilnika, razlikuje se to što ona je navela tamo da ne slušaju na zabav narodnu muziku i ne gledaju kiče emisije. Suzan je od jutros dosta puta zvonio mobilni, zvali su je poslovno. Muž, ne znam stvarno još ko, a mobilni zvoni one narodne pesme što mi uopšte ne slušamo i što nam stvarno ide na živce. Ako Danijela mojoj deci zabrani, pogotovo starijoj, da ne gleda seriju u 8 sati, ona će insistirati da je suprug vodi negde drugim da to gleda. Znači, to nema šanse, to će da bude problem. Ja se nadam da će Danijela morati da popusti. Ej, pa ti čekaj da se ja Halo? Dobar dan. Boban je trenutno na posao. Ako moj suprug bude morao da kuva, ja ne znam šta bi on njoj skuvao za ručak onda. Ručak se već lagano krčka. Krčka se lepota od ručka. Ne znam, možda neko meso i krompir da tutne u rernu. Možda jedino to. Reja! Ne znam koji su. Oni su izašli napolje. Možeš telefon. Mislim da se mama super snašla u toj drugoj porodici, jer je dosta snalažljiva osoba, snašla bi se i na kraj sveta. Don Mićas, lokalni marijači, zagreva glasne žice dok iritira Danijeline bubne opne. Pogled opija, dalja i dalja, ala, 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 to ne ide. Da zbog tebe pijanog me vide. Dobro, čekaj. Dobar dan. Stani, da te pitam nešto. Stao sam. Jer imaš analgin jedan ili brufen? Zbola te glava. Situacija je bila vrlo neuobičajena za mene. Što se tiče njegovog pevanja, to je bilo specifično rasanjivanje. Nadam se da neću to morati svakog dana i svakog jutra da slušam. Luis ili Haris, ali da ne pevaš. Može? Evo, jo, vidi ne, ovo. Ne, ne, mislim, lepo pevaš, ali... A vidi ovo, lepo. Milan lepo peva, ali moje uši jednostavno ne žele da slušaju kako on lepo peva. Možda kad bi pevao neku drugu pesmu, možda bi ga i slušao. Danijela je skuvala kafu jutros. Ja sam pokušao da je malo raspoložim. Deluje mi dosta drveno, neraspoloženo. Boban i Milan se dosta razlikuju. Milan je opušten, je nervozan, prirodan je. Bobi je mudrica koja ćuti, ja sam na to navikla zadnjih 17-18 godina. Da se sporazumevamo, recimo, o pogledima ili jednostavno tačno znamo ko šta misli u svakom momentu. Suzana mi nedostaje u svakom slučaju, jer ona donekle i prihvata tu i navikla je na te moje hirove što se tiče muzike i tako toga. A ovo mi deluje Danijela kao da je pola s Marsa, ono, baš mi deluje ono šta sad ovaj peva meni tu sad, ono, muzika, rano ujutru, uz kafu i tako to. Mislim, baš joj to ne deluje, vjerojatno njen suprug to ne radi. U tvome oko slike su jasne. Ne, ja. Nemaš? Nemaš. Eto, mora da nas snimiš. Suzana, da. Suzana! Zašto si otišla? Mnogo drveno mi deluje, znači, uopšte nije za raspoloženje. Ja uz rad koristim i pesmu da mi bude lakše, da se rasteretim posla. Možda kod njih to nije običaj. Treba će mi analgetik. Ovo da je neka kao mala kućna apoteka. Pa ti si slučaj za kliniku, je. Ako imam ovako obuđenje svako jutro. Da, baš sam teo da primetim njenu reakciju, a nije se baš oduševila. Po meni. Ti se pozabavi ovim, a ja idem da odnesem robu i... pa se vraćam. Znači, ja ti ove kućne poslije... Vlađi, ništa ti ne brini. Ako se neko javi normalno, primaš porodžbinu,
kažeš šta kako, znači sve te papire zapravo treba da ti zapišem negde. Da, da, uzmiš jedan blokčić i piši samo šta kako ko što traži, razumeš, a posle ćemo to da zavedemo zajedno, znači da ispišemo otpremnicu i da odnesemo ako nešto treba. Ćao. Prestaće mi glava, valjda. Dečice, ste se probudile? Šta ćete da doručkujete? Ja ću ništa. Ja. Dobro. Viršlice, znači. Kada su se dvojčice probudile, Vaši? Trudila sam se da im što pre spremim doručak, ali nisam uspevala nikako od telefonskih poziva i poručbenica raznih. Ja se nadam da nisam ništa uprskala i nadam se da će svako dobiti ono što je poručio. Jeste bilo malo opterećujuće, ali nadam se da sam uspela da zadovoljim i potrebe mušterija i devojčice. Dobar dan. Prodavnica ovde. Da, recite. Što se tiče devojčica, potpuno su neopterećujuće. Čak što više mislim da sam uspela ovu malu da opustim dovoljno, da bi mogle normalno da komuniciramo i sarađujemo. Znači, potpuno su devojčice neopterećujuće, jer posle moje Veronike ja mislim da bih mogla 16 Ivana i Jovana da čuvam bez problema i da provodim sa njima dan, a da me recimo glava ne zaboli posle pola sata. Razlikuje se od naše mame zato što mama se nije igrala sa nama. Što se tiče moje fizičke aktivnosti oko javljanja telefona i doručka, to je nešto sasvim normalno, ali moj mozak stvarno miruje, nisam opterećena, opuštena sam, sviđa mi se što nema efektive 24 časa recimo kao kod mene. I eto, nadam se da ću uspeti da se odmorim malo. Mama mi nedostaje. Pa, sinoć smo upoznali Suzanu i čini mi se da je jako prijatna osoba. Sviđa mi se što je Suzana mlađa. Suzanin pasulj super miriše. Dona Suzana nastavlja Danijelinim stopama i to joj ne predstavlja problem. Naprotiv, šetnja sa dragim devojčicama pravo je uživanje. Sljedeća stanica je parkić. Za sada je kod Suzane sve okej, koliko smo vremenski bili zajedno. Veliko zadovoljstvo Dona Suzani čini igranje sa decom jer nema previše posla. Ima tu nekih, ne sviđaju se recimo što mi toliko posvećujemo pažnju svoje deci, rad oko škole i ovo što ona verovatno zbog svojih obaveza ne može to da radi, a u principu ostalo, što smo stigli da popričamo sve normalno, mislim, okej. Mnogo je lakše kad radi ruku više, te je Dona Suzana prijatno obradovana. Čim se vrati Hacijendi svojoj, uvešće i ovo pravilo novo. Evo, čekamo tebe da ručamo. Malecka? Spava. Spava, dobro. Idem malo da se umijem i ručamo. Ajde, čekaj samo da koknem. S obzirom da je Suzana iz tog kraja gde se jede dosta mesa i ovo, pasulj je bio fenomenalan, baš onakav kakav. U stvari mi jedemo sočan, dobar, s puno mesa. Tradicionalna meksička kuhinja, samo još tortilja fali. U, što je pasuljče, čuno je. Crni oblaci su se nadvili nad City Los Vršcem. Danijela još uvek ne zna šta je večeras očekuje. I to je start. Da, to je start.
da podelimo par. Pa, po jednu kocku treba da uzmeš. Dobro. I bacaš u banku. Dobro. I uzmeš u banku. Dobro. O, čao se. Ćao. Ovi se lepo zabavljate. Da. I crta ti pročitam. Daniela? Molim? Izvini se vam malo ako možeš da dođeš. Ima nekih nejasnoća, nešto mi ovde nije jasno. E, i ovi su tražili hitno, oni su bili i uzeli to jedno pakovanje. Ivana mi je pomogla taj mesarski neki papir bez folije. Daniela, izvini, nismo oko ručka, možem nešto spremamo, s obzirom da ja nisam do ručka, baš sam gladan, još nešto ti najavim. Vratno ću imati večerat neko društvance, malo ovo ono, pa ako može i opet nešto tako da se spremi nešto da... Znači mi moramo u nabavku. Ićemo u nabavku i nabavit ćemo. Jo, jutro sam je rekla da mora da pazim ovu maminu novu mušemu. Da uzimam dasku da sečem hleb. Da, da, dasku pa... Samo ti obrati pažnju, sine, što ja ne obratim pažnju, ti slobodno je reci. Sledeće i prvi nasrtaj na autoritet Don Mićasa. Ko drži monopol nad kupovinom? Evo ih podloge. A, tu je testo, podloga. E ti ova pakovanja pice, vidi. Nemoj sada da mi menjaš nešto u 5 do 12. Je vaš. Ako je pica, onda je pica. Samo žustro, daco! I evo nas opet na jugu, kraj Rio Nišave. Završio se prvi dan Danijelinih pravila u ovoj kući i prvi utisci su zadovoljavajući. Tiče Bobana, danas je on, znači, cijelo prepodne bio je na posao, znači nismo se videli, videli smo se tek kada je došao s posla, tu smo odmah ručali jer deca su bila gladna. Nakon toga tu smo u toku ručka malo smo popričali, ko je zvao, ko nije zvao, šta se radilo i tako. I tako, popili smo nakon toga kafu, pričali umeđu vremenu, pričali u putu do tih prijatelja, u povratku i tamo. I zaključila sam iz tog svog razgovora da ima ipak razlike između mog muža i njega. Bobana i Danijelu poznajem otprilike 10 godina, možda i malo više. Vrhunac kulinarstva je za mene koja žena zna da pravi kiflice. Mislim da je Suzana baš jedna prijatna osoba, kultivisana, komunikativna, mlada jedna žena, sličnih je godina kao Danijela i baš me se dopala. Vidimo se, cele, nema na čemu. Ćao, bravo. I tako, došli smo kući, sad će deca da večeraju. I onda će da idu na spavanje i onda sutra jedan novi dan počinje. Amigosi, senjores, muchachosi, neka fiesta počne! Baš mi trebamo da dođemo na stavu neka. Sveče, snajku u boksu. Da, proveselimo dobro. Zdravo, ja sam Danijela. Došli smo malo, smo se preveselili, popili. Snajka ne voli baš muziku da sluša. Nešto narodno koje mi slušamo, dobro. Dok Danijela muti jaja, Don Mića pije jedno. Danijelu nije bilo prvi put da zapeva predamno. Već sam rekla da on lepo peva, ali mu je izbor loš. Ja sam se trudila svim snagama da se uklopim u društvo. Pogotovo zbog ovih devojaka, ali eto, nije mi uspevalo i mislim da bi im bilo mnogo lepše da mene nije bilo. Slova, ej. Čujemo, kako se čujemo? Pa dobro, dosta! Daca mi se čini lepa, šarmantna osoba i to je to. Karamba! Danijela se gostima u principu na prvi pogled dopala, ali kaj mi je spremila picu, a im sve je bilo jasno. Žena koja nije pored mene, sad se sjećam jedne lepe žene. Može pomoć, mala. Žena koja trenutno pored mene. Mala pomoć. Danijela je baš, ono, spremila picu, kamen živi. Znači da smo svi, ono, bili oduševljeni picom. To je u negativnom smislu. Ko što je ona oduševljena bila našom muzikom i našom opet žurkom, narodnjaci i tako to. Ajde, želim, ljubav si. To što je zagorilo, to ću ja da pojedem i to je zato što ja tako volim. A ti gledala da pola pice bude da bude zagorila. Pa da ti kažem iskreno, na njenoj konstrukciji ne čudim se da je sve sebi na meni. Ovo sutra sve brišem uveče.
Sutra sve brišemo. Ja sam picu iskreno izbjegavao. Malo je zagorela, verovatno, po snajkinom ukusu. Da zbog tebe pijano me vide. Organizacija žurke je bila sve po Milanovim pravilima, tako da se ja baš nisam najbolje snašla, mada sam se trudila. Bravo, ali nemoj više, ajde se. Da, nemoj više, pa evo. Nemoj više. A mogu da se privikneš na neke pečeće? Bez obzira na moj trud, izgleda da u ovoj kući meni ništa ne uspeva kako treba. A ne znam zašto, možda će sutra već biti bolje ili kad budu počeli dani pod mojim pravilima.